Ljubavi, jesi i dalje ljuta? Ma nisam. Pa ajde sad da probamo neke reči da vidimo da li umeš da izgovoriš, jel može? Ajde. Evo, izvoli prvo. Šišarka. Bravo. Kataklingerice. Dobro, bravo, svaka čast. Špelovrsna. Bravo. Špelovrsna. Bravo. Ti jedno od najtežih. Ne znaš koje je to slovo, jel? Ma ne mogu, šta je, kako, ne znam, kako, Dobro, ajde probamo sljedeću, nema veze. Ne znam. Evo, izvoli. Ajde, probaj. Pogrešio sam, dobro. Ovo je posljednji. Pa vidim. Ma myš, Nemanja. Neću da kažem.